Jo, zaglavio se mali. A pa ko te tera da ulaziš tamo? Mislim, ono, what the heck, svašta. Okej, ludak. Ovako, papić da ubacim sve. Ovde to nam zasad ne treba. Ove boje. Moram da napravim još jedan chest, jbg. A dobro, to je samo provizorski sad, dokle god ne napravimo neki. Ovo će mi biti šupa. Znači, ovde, volim ovaj mač, jel gori da, brate. Zašto me pogodi tako glupo, kako mi lagava? Ovaj laga uvijek. Nije da mi laga, nego spor mi internet za ovaj server. Jel, nije spor, nego uploadem, pa zato. Ove boje ću da ubacim ovde. Ovako, zeću kožu. Također, sve ovo ću da ubacim za sad ovde. Tako da imam mesta. Ovo ću da ubacim tu, unutra. Ovako. Da, od redstone ću isto nešto da napravim onda. Obavezno pišite uvijek u komentarima šta bih želeli da napravimo. Mislim, ja i Insane i kompjuterski narkoman, pošto ćemo igrati nekada zajedno. Sada, nažalost, nema nikoga na serveru, osim ja. Pa, ono, pišite uvijek u komentarima šta želite da napravim. Ovako, ovaj mač ću da potrošim, ove kokoške neću da ubijem, a knjige ću da ostavim tu gore, police također. Sad je pitanje. Da, sad sam hteo da izvadim sve ovo iz Forune. Ovako, jel, to neće nam trebati sad, to ćemo da iscepamo. Čekaj, to je sudbina. Ne, nemoj taj kram da koristiš, to samo koristi kada ideš negde na put. Ovako, daj mi ovaj kramp, obično. Ovako, tu ću ja sad da raširim, tu će nam biti neka šupa. Ono, gde možemo da pečemo, gde možemo da spakujemo stvari i tako to. To ćemo sad da uradimo, prijatelji. Sad ne znam kako će to da ispade, kako će to da izgleda, ali uradit ćemo nešto. Ovo mora ovde da strada, nažalost. Ovako ćemo to. Daj da izbacim. Čekaj, jao, pa ona moraš sve da spakuješ opet. Ništa, spakovat ću ja to sam posle. Tako. Spakovat ću ja to sam posle, prijatelji, tako da vas ne smaram. Sad ću samo ono na brzaka da ubacim ovo, pa posle staklo će nam isto trebati da ono napravimo nešto. Ovako. Pa ti dođi ovamo, ti ovde, ti tu. Dorito, okej, to je kamen. Ti ovde, okej, andezit. Granit. Granit. Ovde ide, tako, kamen mi treba, daj mi kamen, moram da idem da cepam kamen, jel nemam, u stvari uzet ću od njih kamen, pa ono, ovako da bude barem isto da izgleda, pa ćemo tu da ubacimo to drvo, a tu iza možda bi trebao, ne znam to da napravimo da je iza nešto, hajde ovako ću, pošto ovde možemo, da, možemo da teramo do ovde, super, tamo će da stigne do ograde, ekstra. Ovo poslije mogu da iščupam. Ovdje ću da ubacim onak tu ogradu, tako da bude u sredini. Ovako. Ekstra. Ono, volim kad napravim nešto ono lepo, ispada na kraju, veoma cool. Ovako, daj mi, to su one obične daske. Jao, gde su one sada? Gde su mi daske? Gde su mi daske? Zemlja, zemlja, hajde ubacimo zemlju tamo. Ok, izgleda ja nemam više te daske, ništa, morat ću da idem da cepam. A kako? A čekaj malo, gde su? Pa da, ja sam ih potrošio, ono drvo što sam imao tamo. Pa dobro. Daske šmrekine, ne. Treba mi obično, da li ja imam tamo unutra, sad ću da vidim baš. A krompir je mnogo moćan, brate, mnogo ti puni health, ono ispečan krompir, mislim 3 ti puni. Nisam siguran, sad ću da vidimo. Ovako. Pa da, 2,5.
2 i 3 četvrtine, znači what the heck, super je to. A da, ja sam izvadio ovaj chest, da, pa dobro, gde su mi onak daske? A joj, prijatelj, morat ćemo da idemo da sekiramo drvo. Znači, okej, okay, cool, ajde da ispraznimo ovaj inventar i idemo da sekiramo drvo. Ja ću ono, malo nešto da pričam, ono, šta, kako, ne znam ja šta ću da pričam, ali izmislit ću nešto, ono. Ovako. Šta bi mogli da izbacimo ovde? Izbacit ćemo ovo, izbacit ćemo ovo, pa ćemo to mi posle da složimo sve lepo. Ovaj ugalj, ajde neko ostane, ovo cvjećeće izbacimo. Ovo ostalo neka ostane, ovo meso ću ja posle tamo da spakujem. Kamen će nam trebati, strelu ću bacimo ovde. Ovaj andorit ili kako se zove, ubacit ću ga ovde, dorit, diorit, okej, okay. Diorit. A sad nam treba obične daske, ovo obično drvo, a toga nemam pojma, hajde idemo da tražimo, evo tamo, super. A sekira. Hajde idemo da enchantujemo jednu sekiru, prijatelju. A uzet ćemo od dijamanta jednu sekiru da napravimo. I da je enchantujemo. Pardon, pošto imamo ovaj pono tu i tamo malo dijamanta, napravit ćemo jednu sekiru i da je enchantujemo. Treba će nam lazulit, treba će nam štapići, naravno ja toga ništa nemam, ovako to će biti dovoljno. E tako, ja se nemam, ja ništa, baci ga ovde čisto onako provizorski. Napravit ćemo jednu sekiru i idemo da je enchantujemo. A moram da idem kod Igora pošto ja nemam, da možemo da napravimo, gore ću da napravim tu negde kod mene gore ili da brate tu u sobi brate što napravim enchanting sobu ili tu negde pored prijatelj, evo može ovde enchanting sob da se napravi, ma da super ću, napravit ću ja to ovde negde, super ću da idem. Ovdje ćemo svude staviti puteve, sviđa mi se ovo što je Igor napravio, vidite ova staza, a nije loše ispalo, mnogo lepo nego što ovdje se zajebao malo, zar nije, čekaj, ajde da mu ne uništim ovo, ali ja mislim da tako će bolje izgleda, pa ste ovo sad. Barem ja tako mislim, sad ću da vidim, a izgleda on isto to hteo da napravi, ali nije video, možete sad što vidim. Znači ovdje ide ovo, pa ovo, pa ovo, pa ovo, tako. Pa da, tako je bolje, zar ne? Sviđa mi se ova staza mnogo. Ovako, pa da, tako je bolje, zar ne? Super. A i ovdje se zajebu. A tamo je dobro radio, tako da, what the heck, Igore. Spavaš, ovako, hajde da namestimo to. U stvari možda i namjerno tako radi, ali ne bih rekao, pošto i tamo isto tako radi, ono, da bude u kvadratu, ono, mozaik. Mozaik style, mozaik. Music, music, mozaik. Ovako. Šta ovaj language priča opet? Šta kerefekuješ ovdje? To je bilo jasno. Ne znam zašto je koristio ove loče. Mogu da ubaci ponov, komplet blok. Lakše bi mu bilo. Ajoj, ja sam danas majke mi otišao u konkurs. Tako. Ok, idemo časko do Igora, što im ovdje? A da, ona jaja što sam mu dao. Kolače sam isto dao. Da sam pokazao kako se pravi ovo. Ovako prijatelj, da enchantujemo jednu sekiru. Čekaj malo, nije, ja rekao, čekaj malo, zašto je ona... dobro. Ovako, daj ubaci lazulit, daj malo da promočkamo. Što ovdje piše, lazulit, sudbina 3. Opa, kako sudbina, brate, dobiješ više drva ili šta? Hajde, daj ga. Učinkovitost 4, 13, 3 i sudbina 3. Super.
Ok, ekstra, idemo sad da kopamo malo, da cepamo malo drveta. Hoće malo trajati, prijatelj, ali nije toliko opasno, idemo da cepamo. Imamo hrane, imamo sve što nam treba, ovo drvo mi treba. Za ono mesto, sad ću da vidim baš šta, pa da, samo jedno drvo dobio, ali poslije kako brzo, brate, cepu, znači, haos. Super, tamo ne da skupljamo neku jabuku, jel, treba će nam jabuke za enchantovanje, i treba će nam zlato za enchantovanje, jel, samo zato služi to zlato. I, ono, da imaš za konja, ono, tako da, ali dobro, ne pada uvek jabuka, tako da, baš glupo. Ništa, hajmo mi da cepamo, prijatelji, a ovako onako moram da napravim jedan chest sa drvetom, odakle mi je ova jedna ploča, svašta. Tako da ovako onako će mi trebati i drvo, i idemo malo da cepamo, znači potrošćemo ovaj kramp, ovaj sekir, skupit ćemo sve što stignemo. Ovo sad nažalost ništa nije interesantno, ali dobro. Ko kaže da Minecraft mora biti interesantan. Ok, šta bi mogu da vam pričam? Pa šta znam? Hajde da vam pričam nešto iz mog detinjstva, ono, kad sam bio u školi. Ono, nikad nisam bio, ono, dobar džak, uvijek sam, ono, pravio neke probleme. Ali, ono, svi su, ono, pričali, razumete, to i vama pričam. Vjerojatno ste to čuli milion puta. Ali, evo ga Igor, shit, spasio me od priče, ok, super, sad ću da te zovem, za 10 min, možda će da proradi sad onaj, da pričamo zajedno, pošto sam reinstalirao Fraps, skidao sam novu verziju i nadam se da će sad funkcionisati, ono, da pričamo zajedno. I ono, uvijek su mi rekli onda, brate, ono, dete, ono, kao, uči školu, kao, ono, nemoj da praviš problema, a ja sam uvijek, ono, dobro, ono, ljudi kažu, ono, u jednu uvo uđe, a u drugo, iz drugog uveta izlazi ona priča, razumiješ što su oni rekli to sve. A ja nikad nisam slušao na to što su oni rekli, uvijek, ono, sam imao svoj mozak i, ono, radi sam što sam hteo, mada to nije ni toliko dobro bilo, jel, ono, nisu, ono, svašto, ono, i da sam nekog ubio, tako, ali nikad, ono, uvijek sam nekih problema pravio, uvijek sam bio, ono, nikad, ono, nisam bio baš najbolji u školi. Ja sam bio dobar i to, ali nije samo najbolji bio. Kod nas su, ono, petice, ono, najbolje, a ovdje u Beču su, ono, kečeve najbolje, tako da, kontra, obrnuto, zašto god, nemam pojma. Tako da, nisam bio najbolji u školi. Ali, ono, brate, uvijek su rekli ljudi kao, ono, budi dobar, ne pravi ovo, ne pravi ono, ja nikad nisam slušao na to, ali kada sada gledam, ono, sa 30 godina, ono, upravo su bili, tako da uvijek, ono, slušajte starih, ja nikad nemoj da kažete, a šta on zna, brate, verujte mi, ja, ono, naravno da stari ljudi više znaju, su više doživjeli, više su prošli, više znaju, razumijete, i tako uvijek je pametno da slušate starije ljudje, nego, ono, razumijete, da ih ne slušate. Tako da, pogotovo roditelji, ono, uvijek ih slušajte. Šta god kažu, ono, možete da verujete da je to tačno i istina i ono, da je to dobro što kažu. Tako da, ono. Uvijek sam se tukao u školi. Mislim, ono, neko vrijeme sam se tukao, zato što su me uvijek dirali. A ja nisam ih dirao, razumijete, uvijek, ono, sam izbjegavao toga. Uvijek, ono, znate, me matretirali i, ono, krali su mi pare. A ja, ono, čutio sam, a oni videli su da ništa nisam radio protiv toga, uvijek sam čutio, dozvoljavao sam. I ono, kad mi je pukao film, kad sam uzao tog dečka, brate, što mi uvijek ukrao pare, kad sam ga istukao, brate, više nije to radio. I onda nikome više nije dirao tada, tako da, otac, ono, tu mi je bio čalio živ. Tu je zvala učiteljica, direktorka, zvala kod mene kući, kod oca, i ono, brate, i poslije kad sam stigao kući, rekao, super, sad ću dojem batine, brate, a ništa, brate, kaže, moj otac mi je rekao da kao je tako i treba, brate, ako te dira, ono, 30 puta, ono, a imao sam i plavo oko, razumete, udario me taj lik, ono, par puta, onda još. To je to vrijeme bilo kad ja nisam, ono, ništa radio, ono, čutio sam i trpeo sam, ali onda je brate mi pukao film pa sam ga pretukao. I otac, ono, vidio da imam plavo oko, ja sam to sakrio, bilo mi, ono, sramote, razumete, i ništa mi je nije rekao, kao, ono, tako i treba, ako te neko dira, ono, vratimo,
tako da, ono, nisu me od tada nikad više dirali. Znači uvek, ono, sad nije to da ja vama predlažem da vi nekoga udarate ili tako, Bože sačuvaj, daleko od toga, ali nemoj nikada, ono, da dozvoljavate da vas neko maltretira, ono, baš da vas maltretira, mislim, ono, meni ono, nije glupo da pričam o tome, jeste sad će neko reći, jao, sramota, sramota, ma nije sramota, brate, to je ono, iskustvo, ono, doživljaj, to je život, razumete, tako da, ono, pa posle kad sam ja tog lika udario, ono, onda su me svi ostali na miru, znači niko ništa nije smeo da radi više. Ja su znali da Langu zna i drugačije, tako da, ono, nikad nemojte tako da dozvoljavate da vas neko udare ili nešto, da vas maltretira, ono, razumete.